Nečija ljubav iz 80-ih godina, usmerena ka pozorištu i dobrom televizijskom programu, pretvori u pozorišni komad, čini se da je dobra predstava zagarantovana, što se moglo i videti i čuti u ustanovi kulture Vuk Stefanović Karadžić na premijernom izvođenju bajke Zvezdarski vitez. E pa upravo o tome se radi, što sam ja odrastala uz pozorište Boška Buha, uz njihove divne predstave i sve to uticalo na mene da stvorim ovo danas. I zahvalna sam Mandi zato što je u pitanju moj diplomski komad, tako da on je meni pružio šansu prvu i okupio fantastičnu ekipu, divne glumce, na čelu sa rediteljkom Đuđom Tešić, koji su svi zajedno napravili jednu čarobnu priču koja mislim da će svoj deci, ali i roditeljima da se dopadne posebno. Pozorište Boško Buha deci poklanja još jednu čarobnu predstavu u kojoj odrasli podjednako uživaju. Uz podsjećanje da su odrasli zaboravili da se raduju poput mališana, da vole tako iskreno i govore lepe reči. Ljudi koji se bore za pozorište, koji žive i rade dugi niz godina u Buhi, imaju još uvek puno ljubavi i strpljenja za nova otkrivanja i nove dobre naslove. Iskreno da budem, ništa manje ljubavi nego Kozačarobnjaka iz Oz. Zvezdarski vitez je nešto novo, lepo, romantično, s puno ljubavi, puno lepih poruka, a to je ono što našoj deci i njihovom odrastanju treba. Zvezdarski vitez je junak koji pokušava kroz svoje avanture da na zabavan način nauči decu o nekim pravim vrednostima. To je meni bio cilj, pre svega da se deca dobro zabave, da se nasmeju, ali i da nešto nauči. Ja sam ti tajo verovala, slepo! I pokušala sam da ti objasnim lepo, da tog gvozdena ne mogu da smislim, a ti mi još kažeš da razmislim. Šta treba da se misli? Da bar peva kao misli, ili makar da je lepa, kao onaj Johnny Depp, ili da je mudar, kao Nietzsche. Zvezdarski vitez napisan je u šaljivom i poučnom stihu, songovi i muzika već provereno dobri i prepoznatljivi autorski su rad Saše Loknera. Sat i po vremena dobre zabave i novih otkrivanja za vas i vaše mališane, uz pitanje da li vitezi danas postoje. Kao i u svakoj bajci, postoje, a ono što mi volimo to je da bajke postanu realnost, tako da ovom predstavom mi navijamo da postoje. A da li još uvek verujemo u bajke? Naša ekipa veruje. Dođite da verujete sa nama, mi nismo prestali. Zar ja molim te, ovako fina, pa da se udam za tog neotesanka? Radije ću šmugnuti iz zamka. On je tako grozan, surov i zao. I od siromašnih čak je krao. Ne mogu da verujem da bi moj rođeni tata dao moju ruku zbog tamo nekog zlata.